Šta je sada najaktualnije, šta naše sugrađanke najviše kupuju? Pa kupuju, šta znam, kadifice, lepi ovo jabučiće, sve razno, viseće, muškatle, sve u stvari, sve kupuju. A da li ste vi povoljniji od ostalih? Pa gledamo da budemo tu u jedne cene i kod mene i kod mog kolege. Kada bajnobaštanke kupuju cveće, ali im dajete neki savjet kako da ga gaje? Pa većinom dam. I bez pitanja njihovog ja im dam savjet da mogu da ostave za iduću godinu i tako. I uvek se vraćaju kod vas? Pa dosta imamo moje mušterije, još kod konzerve kad sam radila. Pa dosta kupuju, čekaju malo penzije, ali neće da, za hranu neće da uzmu, a ostavi za cveće. Baš dosta nam sutra čekaju penziju i prekstra i tako neko, ja im dajem i na oček, ali neće na oček da uzimaju niko na veres i kaže ipak je cveće to. Evo vi, vaša komšinka, prodajete cveće, jel nema konkurencije? Pa nema. Preporučujete jedna drugoj, jel? Da, da. A kažite mi, šta kod vas najviše ide ovdje cveće? Pa najviše lepi ovo, petonije, sulfinije, imamo muškatli, jabučica. Ima svega. Da li je teško održavati ovo cveće da bi ono bilo sveže kada izađe u prodaju? Pa boga mi jest. Teško je održavati, ima svega, ima dosta zalevanja, dosta zemlje, ima gorivo je poskupilo, tako da je, treba to razvući, sve mi radimo to, tako da je... Bavite se baš sa ovim? Da, baš ovim, ovo je cveće iz Kostevića. Bave se, imaju plastenici, znači tezge su i one skupe, znači tako da... A jesu naše bajnobaštanke, naše sugrađanke zainteresovane za cveće? Pa jesu, jesu. Bajnobašta je mnogo lep grad i vole ga turisti i vole da kupuju cveće. Dosta ili može... na taru, dosta ode na selo i tako. Je li može od ovoga da se zaradi bar jedna plata? Pa zavisi sve. Ja sam danas privremeno na tezgi, ali radimo od učinka koliko može.